drugi dan imamo ozbiljan problem. Evo ga jedno, tamo napred je drugo drvo. Sneg je pa ne znam šta da kažem. Ibi ga zezu. Evo polako se probijamo od Osankarice proti Lukanje. Kako će biti prema Pesku, pojma nemam. Najvjerojatnije će freza da dođe, naputuje. Biće ovaj dan ekstremno dugačak, ali rešit ćemo Pohorje. GMI, dosno mi. Evo ga problem.
Lukanja je rešena. Što od nas čeka dalje? Bez predaje. Evo, dobit ćemo na Lukanji kaficu za jedno kratko osveženje i pauzu, pa onda u nove pobjede i nove borbe sa snegom na Pohorju. Evo, krenuli smo dalje posle kratke pauze, dobili smo pojačanje, iza nas je freza, tako da idemo dokle može. Kad ne bude moglo, onda ide frezica. Opet imamo zastoj drvo. Crei che è padla e sta per lavala.
bude li mi Sandi prodao ovaj kamion, ja dajem otkaz u firmu. Ovo je tank, ovo nije kamion. Evo, to je to. Uspjeli smo bez freze. Gledajte vi to, kakvi sneg. Samo jedno drevo. Evo ga, stiže i drugi žuti man. Evo je freza. Eto ljudi, to bi bilo to. Uspjeli smo, stigli do našeg cilja, probili smo kompletnu cestu, tako da je naša trasa Hotel Jakec, Osankarca, Lukanja, pa tamo jedan deo prema Arehu je očišćena skroz. Bilo je jako teško, nepredvidivo. Nisam verovao da ćemo to, da stignemo prvi. Freza je bila iza nas. U svakom slučaju bi ona pomogla. Ali ovo je takav tank od kamiona da ja stvarno nemam šta da kažem drugo. Takve te
pogone ima, ne znam, prenose, reduktore, šta znam, pa to je nevjerovatno. Tako da evo još jednom javno kažem, ako ga moj Sandi bude prodao, Savić ide iz firme. Šalim se malo, naravno. Sve u svemu, to je to. Tako da vidjeli ste kako je prošlo. Nadam se da neće više biti takva situacija. Mart je kraj sezone, mada je ovdje uvijek nepredvidivo visina, ali dobro. Veliki pozdrav od mene i od mog kopilota, da kažem, Blaža.